Draga deco, učenici škola, deco vaših roditelja, omiljena deco vaših učitelja i nastavnika, pozdravljam vas, moje ime je Uglješa Šetinac i ja ću biti gost pisac na ovogodišnjoj 48. manifestaciji pesničke štafete. Nadam se da ćemo se videti u maju mesecu kada naše putešestvije krene od škole do škole. Jedva čekam jer ćemo biti u prilici da uživamo u vašim radovima, da vas vidimo, da vas čujemo. Želim da vas ohrabrim da za tu priliku nema teme koja je obavezna, slobodna je. Možete pisati o svemu što smatrate da je za vas važno. Ne morate biti toliko hrabri, samo se oslobodite, pišite o stvarima koje vas, pa možemo reći, muče, a možda to stvari, neki događaj koji vas čine naročito srećnim ili tužnim, koje želite da podelite sa nekim. Pišemo ne samo zbog sebe, pišemo i zbog onih koji će nas negde čitati, negde daleko, neko ko nas ne zna, ali će onome što čitamo osetiti radost i prepoznati nekoga sličnog sebi daleko koje sa sobom ostavlja trag u pesmi. Tako da budite dobri, zdravi i raspoloženi kad se vidimo i da to da ne bude lepo. Eto, pozdrav još jednom.